Molim vas malo samo tišine. Dobrodošli na predavanje predsjednika Selektor festivala, gospodin Putnik. Dobrodošli, on tema je pozorište i granica mašte. Evo sad ćemo sa njim da sarađujemo i sad vremena i on će nam objasniti sve o pozorištu. Da, ali ja vas pozdravljam, a ja sam ovo zamislio da bude, malo ću ja, da ne bude mnogo priče, ja ću malo da pričam, pa ćemo poslije svi zajedno da igramo, da se igramo, jer smo naslovili to igraonica, a u igraonici se igra. Ja ću poslije raditi malo više sa ovim članovima najmlađe dramske grupe ovdje, jer oni imaju iskustva, jer mi ću malo tražiti pomoć. Samo da me slušate, ja vidim pričati između sebe, to ne može. Dobro važi. Yes. Drugari, recite mi, jel volite bajke? Da. Ovo naše današnje druženje počet ćemo nečim što liči na bajku. U jednom Severnom kraljevstvu živio je jedan mladi Kraljević, koji je mnogo volio svog oca kralja. Međutim, kralj iznenada umre. I Kraljević, koji ga je mnogo volio, jako je tugovao, ali u isto vrijeme i posumnjao kako je to kralj umro tako naprasno, pa je počeo da sumnja u strica, znači brata njegovog pokojnog oca. Kraljevićeva majka vidjela kako sin tuguje i da bi ga malo ohrabrila, odnosno da bi ga oveselila i da ga trgla, pozove jednu putujuću glumačku trupu da ga razveseli. Kraljević se obraduje toj kad su došli, trupa, primi ih i smisli nekakav jedan plan koji ću vam poslije reći, ali se da tekst, napiše tekst za tu glumačku trupu i donese im tekst i onda ih ovako posavetuje. Kaže, molim vas izgovorite ovaj moj tekst da vam gotovo klizi sa jezika. Ali ako ga budete žvakali, kao što čine mnoge vaše kolege, onda će mi to biti isto tako prijatno kao da sam opštinskom dobošaru dao da govori moje stihove. E da vidimo, znate šta je opštinski dobošar? Zna neko? U vreme kad nije bilo interneta, u vreme kad nije bilo oglasnih tabli, u vreme, znači, opština je morala da oglasi šta će se dešavati i to je davano opštinskom dobošaru. I on je za veliki doboše išao, obično stane u centar sela, u centar varoši, lupa jako i jako se dere, nije ovako promukao ko ja, dere se i svi čuli. Ovaj kraljević savjetuje ovu glumci iz ove glumačke trupe da ne rade tako, jer on ne voli to do dranje. A nemojte suviše ni testerisati vazduh rukama, nego budite u svemu umereni. Jer u svakoj bujici, buri, vihoru strasti morate imati i pokazati meru. Kako me vređa do dna duše kad čujem kakvog prečatog, razvarušenog klipana, kako u dronjke cepa neku strast. Molim vas, izbjegavajte to. Ali kaže dalje, nemojte biti ni suviše mirni, ni krotki, već nek vas uči vaše rodino osjećanje mere. Udesite kretanje prema reči,
naročito se starajte da nikada ne prekoračite granice prirode, jer svaka takva preteranost promaši cilj glume, a cilj glume je uvijek bio i ostao da bude ogledalo prirode. Eto, on njima posavjetovao, dao im taj svoj tekst i kasnije to počinje da biva jedan skoro krimić da se posle desio, a i to mogu da vam posle pričam. Ajde sad malo. Da, da vam kažem, ovo što ste čuli bio odlomak iz najčuvenije drame svih vremena, ja mogu slobodno da kažem, iz Hamleta, jer ste imali, jer još rano da imate u lektiri Hamleta. Jeste, ali upoznat ćete se sigurno i dopašće vas. I taj njegov savjet glumcima, pisan pre toliko vekova, važi i danas i predstavlja suštinu glumačkog zadatka, zanata i pozorišta uopšte. Jeste razumeli ovo? Dakle, oni savjetuju se ne deru, da ne mašu rukama, jeli, i da budu umereni i da budu stalno, da imaju u vidu da treba da budu prirodni, da budu ogledalo prirode. Što da vidimo malo sad iz čega se sastoji ta čarobna kućija, evo kao ova, sa tri zida, četvrti je otvore. Iz koje izlaze razne tužne, prevashodno vesele, lepe, ali i tužne priče. Šta je pozorište? Šta mislite? Da li neko zna šta je u svojoj suštini pozorište? A im kaže. Stigla ruku. Pozorište je mesto gdje glumci izražavaju radnje. Daj, molim te ugasi. I svi koji nisu još ugasili, ugasi. Kaži ponovno. Mesto gdje? Mesto gdje glumci izražavaju razna osjećanja i tak pred drugim ljudima. To je u suštini tačno, ali ima nešto još što je suženije, a to je da je pozorište igra. Zato smo nazvali ono igraonica. Pozorište je igra. Koliko puta ste čuli, šta se igra večeras u pozorištu? Ali šta se igra večeras u pozorištu? Ili neki glumac kaže, u tom komadu ja igram starog čovog oca ili nesrećnu majku. Ili nekog kritičara pozorišta koji kaže, na sinoćnoj premijeri, evo kao što je bila sinoć, svi glumci igrali su poletno, nadahnuto, a njihova igra uveseljavala je publiku. Znači, igra. A možda jedan primjer priži vama, kad se vi igrate, kad se igrate Supermana, kad se igrate onog zlog Jokera, kad se igrate učiteljice i đaka, sa tom igrom u stvari ne pravite pozorište. Jer to je pozorište u kome ste vi i glumci, i pisci, i publika, a vaša mašta stvara svašta. Dakle, pozorište je nastalo iz igre. U svom prapočetku, kada se dogodi dobra godina, rodi žito, rodi vinova loza, onda u znak zahvalnosti skupe se grupe seljaka i maskiraju se da proslave rodnu godinu i tako maskirani prolaze kroz selo, igraju na trgu, uglavnom vesele, pomalo i bezobrazne scenice. Publika ih začikava, što kaže, postiče, zadirkuje, ali i časti. A kada dođe, kada godina, što kaže, pođe po zlu, ili ne pada kiša, nema kiše dugo, onda opet stavljaju drugu vrstu maski i onda teraju tim maskama i raznim rekvizitama te grupe glumaca u stvari teraju zle duhove.
Ja ću vam sad pokazati, u stvari daću vam, ali vi pokazujete krug, pa delite, pa mi poslije nekom da vrati. Znači, pogledaš pa daješ dalje, tamo trebali ste malo prijedno da se imate. Je li vas zanima? Da, da. Pa ajde, digni se na noge lagano. Pa mi se smo dana prvo, pa zada je. Samo jednu sada, nekad kružim.
To je jedna putujuća trupa kakva je otprilike stigla kod Hamleta na Zbor. U Staroj Grčkoj pozorište je bilo na otvorenom, polukružnog oblika, i publika je bila isto na otvorenom. U daljem razvoju, za vreme kraljice Elizabete u Engleskoj, gde se i dešava ova drama Hamlet, tu su bili... Dobro večer. Publika je bila dole, ovako pozornica i četiri kule koje su bile kao mesto da se izlazi, ulazi i tako dalje. U vreme francuskih lujeva, znate, luj 13, 14, 16 i 18, ali već je postojala zatvorena zgrada, ali nije bilo električnog osvetljenja scene, nego su bili svećnici koji se tako poređaju, osvetle scenu i tako su se znali. Tek u 18. veku negde imamo pozorište dobija ovakav oblik kakav ima danas. Kada nisu mogli više da izvode jeftine komade, viceve na tim trgovima, sa mnogo padanja, udaranja u zadnicu, lupanja po glavi, polivanja vodom i slične njegove, glumci su izabrali jednog između sebe da bude pisac. On je prvo se ugledao na te grčke tragedije koje su bile pre toliko vekova, ali pošto nisu bile zapisane, nije imao šta, samo je po kretanju, po pričama, mogu da se ugleda na njih, pa su posle počeli da pišu originalne svoje drame i komedije. Pisac je danas neizbežni i sastavni deo pozorišta. Igrajući predstave, glumcima se ukazala potreba da imaju svog vođu, šefa, osobu koja ih gleda iz publike, odavde, koja ih prati, koriguje, raspoređuje i koja u novije zamisli celu pozorišnu priču, pa onda sprovodi u dogovoru sa glumcima. Šta mislite, kako se zove taj? Reditelj. Ovo što je upravo izašao. Da, znači Uroš je vama bio reditelj. Da. Je li strog bio? Ne. Znači vole te volite. U vreme ovoga velikog Šekspira, koga ćete učiti tek, i koji je napisao tog Hamleta, rekli smo da je bila bina, da je publika stajala, gledala glumce koji su gore, ali ono što hoću da vam kažem, nije bilo, recimo, nije bilo dekora, nego izađe jedan glumac i kaže, ovako pronese jedan veliki natpis, kaže, dvor u Danskoj, ili izađe drugi, bura na moru, ili treći, šuma u okolini dvora i tako dalje. Dakle, sad zamislite, ništa na sceni nema, a publika mora da zamisli svojom maštom taj to gde se, i svako ima svoju sliku, svako ima šumu na svoj način zamišljeno. Glumci izađu, ali nema šume, nego svako zamišljamo. Pretprošle godine smo to imali ovdje u pozorištu. Molim? Pretprošle godine smo baš to imali ovdje u pozorištu. Kako? Pa scenografija se snimala na dve kutije. Imali smo dve kutije koje su nam samo pomagale. I jedan kao oluk. Ali niste objašnjavali kao... Znači šta se podsjećam? Muškarci znaju. Na boks mečeve ove strane, naročito, kada je na lepo
pločica izađe i kaže 12. runda i napravi krug. E tako su oni nosili natpise gde se šta događa. Međutim, sa razvojem pozorišta stiže novi čovek da im pomogne. I on se zove... Čuo sam pravilno. Kaži, pa kaži šta misli. Ma režiser smo prošli. To smo prošli, ovo je sad novi. Scenograf je čovek koji mora da osmisli ovu kutiju, da naslika, da uradi kutilost. Juče niste gledali jednu vrlo uspešnu scenografiju. Čitava je bila jedan proplanak šuma, šta li je, ali je vrlo, vrlo ovako impresivno delo. Ja ću vam pokazati sad par scenografija, da vidite kako to može. Evo, na ovoj slici su od živog drveća breza. Ovde je neki ambijent ovoga. A ovde je jedno venčanje. Znači, imali smo režisera, imali smo scenografa i ko nam još nedostaje? Odmah scenografa ide osoba čiji je zadatak da izmašta šta će glumci obući i ona se zove kostimograf. Kostimograf mora da zna istorijski epohu, gde se događa komad, koje su karakteristike te epohe, vremena i tako dalje. Često kostimografi koriste i maske, a nekada vrlo efektno sredstvo su i lutke. Pogledajte, ovo je jedan istorijski kostim, ali vrlo uspešan. Jer se vidi, jedan vrlo uspešan istorijski kostim iz, verovatno iz tog vremena Hamleta ili tamo. A ovde su upotreba maske. To već može da pročita. A ovde imamo i upotrebu lutki. Glumice i plus lutke koje su pravljene od stiropora i tako. Šta misliš da znaš šta je ta vežba, za koje slova? Može za ovo. Za ovo. Za sve vokale. A, O, U. Šta sad? Onda ideš sve brže i brže. Do momenta kad više, kad pogrešiš. Kao i vali, kao i ova. Kao i vali, kao i ova. I sad ti brzi, moram da se pogrešiš. Ja pogrešio vidim. A pogrešio vidim. Ajde. Kao i vauli, kao i oazi. Brže. Kao i vauli, kao i oazi. Brže. Kao i vauli, kao i oazi. Brže još. Kao i vauli, kao i oazi. Ne mogu da ja sam jedan iz crkve. Crkva je pred crkvama precrkala. Crkva je pred crkvama. Evo si brzo. Opa. Ja inače brzo. Moj sporije. Evo. Znači, crkva i pred crkvom precrkva, svečku reč. Crkva i pred crkvom precrkovao. Crkva i pred crkvom precrkovao. Crkva i pred crkvom precrkovao. Uzu si brzalicu, a ne znaš šta znaš. Šta je? Objasni mi šta govoriš. Crkva je... Crkva. I pred crkvom šta? Precrkovao sam. Precrkovao. Nemoj pozimaš to što mene, jer malo prekazim. Ako ne razumete, neće mozak da primi da razgovara, da izgovara. Precrkvac, ja ne znam kažem, da mislim da je onaj kamen pred crkvom kao, a
ali možda ga tako prevedemo, onaj kamen koji je pred samom crkvu gdje se penje, pa se ovaj prekrsti, pa se uđe u crkvu. Pa dobro, da će ovo 12 pošto ovo sad, ne? Da, uzmi neko koji razumeš. Otud ide crni trn, da odblize crnom trnu crv vrh. Aj polako. Otud ide crni trn, da odblize crnom trvu crv vrh. Otud ide crni trn, da odblize crnom trnu crv vrh. Otud ide crni trn, da odblize crnom trnu crv vrh. Brže, moram priklonim. Otud ide crni trn, da odblize crnom trnu crv vrh. Otud ide crni trn, da odblize... Otud ide crni trn, da odblize crnom trnu vrh. I cvrči, cvrči, cvrčak na čvoru crne smrča. Sve jasno. Da. I cvrči, cvrči, cvrčak. Znaš da je smrča? Da, crno. Drvo, drvo. Znam. I cvrči, cvrči, cvrčak. Samo polako, nemoj odmah. Nemoj odmah, brzo, kako ću ti sedmi put izvući? I cvrči, cvrči, cvrčak na čvoru crne smrča. Sad malo brže. I cvrči, cvrči, cvrčak na čvoru crne smrča. I cvrči, cvrči, cvrčak na čvoru crne smrča. I cvrči, cvrči, cvrčak na čvoru crne smrča. I cvrči, cvrči. I cvrči, cvrči, koji si uzlužite nešto vaše, nemojte. Grah bijeli, grah žuti, grah žučačić. Izaberi nešto. Sebi razvijem. Ajde. Moja braća obveseli s... Čedit. Ajde, ajde. Moja braća obveseli steli se. Moja braća obveseli steli se. Šta je prevedito? Šta govorim? Da li ste se sreći? Da li ste se? Da li ste se zadovoljni ko se sreći? Da, a ovaj ne da prevedim, nego da li ste se razveselili. Ali ono što stavili obveseli ste li se, da bi bilo teže. Ovako. Kao da pitaš brata ili sestru, moja braćo, obveseli ste li se? Taj drugi deo je naročito težak. Aj sad polako, pa onda ubrzano. Moja braćo, obveselili ste se. Moja braćo, obveselili ste se. Ajde, ajde. Znači, moja braćo, obveselili ste se. I ti si uzela težak. Ajmo. Ajde vam prvo polako. Koju si uzela? 18. Ne znam na pamet, ja. Sa krc, krc, krc. Sa krc, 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 krc. Kako su spore? Dobro, idemo sad polako. Dobro. Sa krc, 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 krc. Sa krc, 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 krc. Još. Sa krc, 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 krc. Još. Sa krc, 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 krc. Još. Sa krc, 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 krc. Ti si pogrešila, znači mozak nema. Ne prima, ne prima veze između usta i mozga se prekine. Da. Ja. Leži kuja žuta, ukraj žuta guta. Leži kuja, šta je kuja? Žeko, žeko. Žekavica. Upitaš, ti si znao? Da. Znači, leži kuja, koje boje? Žute, ukraj? Ukraj žuta puta. A i put je žut, onda pršina žuta i tako. Znači, razumeš da ti? Da. Ajde, polako. Leži kuja žuta, ukraj žuta puta. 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 Jasno. Leži kuja žuta, ukraj žuta puta. I kad ti uzela vašu, ti kaže ti ne radite mi, tako idemo sljedeći video. Ovu sljedeću ste sigurno igrali. Mi smo često igrali kao djeca. Ajde, ti su malo ključi. Ajde, ajde.
sve. Ne treba stolica, kažem, slušajte, idemo u krug. Još malo zatvori krug, još se možete ne sjeti. To je ona stara bila, ona služica i grubažnica. Ti kad na senici, znate, kad ste igrali ovaj komad, moraš da slušaš, da je onaj prethodni partner rekao i da ovaj govoriš ako treba brzo i tako dalje. Ovdje treba brzo. To je jednostavno u suštini, ali posle se usložnjava. Kreniš jedan, ti kažeš jedan, ti kažeš dva, tri, pet, šest, ali sedam ne postoji, nego hop. A hop, da imamo. Da. I šta još ne postoji? Koji brojevi ne postoje? 9, 10. Ne, koji ne postoje? Pa 7, 17. 7, 14, 21. Posle 21 je se ide na 22. Znači, vraća se na 1. I bravo, sad to, ko pogreši, samo se izmakne. Znači, nešto da kažemo 7, 14, 21 i 22. Pa da, posle, znači posle 21. Posle, op, ono na 121, vraća se na 1. 1, 2, 3, 4.
Lijepo sedi. U principu, mnogo se smetiš. Mnogo se smetiš, to nije dobro, i sad ćemo raditi jednu vežbu koja treba to da malo raščisti. Ova polovina, ta polovina nije zadatak da se ne nasmije, a svi ostali tako ih zamajavate da se nasmije. Tako i pravite razne grimase. Ovo je još već ispala. Čekaj, pušteni mi treba da ih... Ja prava ne smijavaju. Ne, oni zasmijavaju. Da nisam ne pomožiti. Ako ne možeš uštati... Gdje se ti gaši pušteni? Ovo se, ako ne možete se uvozimiš, onda izađi i... Ajde. Neće me nikom. Nije, tebe je to problem. Ajde, ko ispane nek ustane samo. Ja sam ispala. Pa ustani, ustani ti. Padala je kiša sve na to nivou. Kiša je padala. Ama kiša padala.
Još I pada padala kiša. Padala, padala je kiša. Padala je kiša i kiša još pada. I neće prestati da pada. I pada. E, baš pada. Evo ćeš ti dati mu sad napolje, evo ti ima. E, pa pada kiša, hajde dizaj. Pa hajde, pa znaš da sam u pravu. Pa znaš da sam u pravu, zato ja neće dizaj. Pa hajde dizaj, evo ponavno što sam prozor. Malo vam je siromašan tekst i samo isto piše. Ne pada, ne pada. Idemo u prozor. Ali to je u prilike. To je u prilike. Živi se u sukobu. A gdje smo da gledamo? Pa nisam ni ja uradila. A izgleda četiri zivaka. Ne.
Na pod. Ne, ovdje.
Bravo. Ma mirne! Glasa nisam čuo. Mir. Mirne, nisam čuo. Ajde, Bratavlić. Simon, čemu te čuje, Bratavlić? A što ja? Odmah, Bratavlić. A razite, ja stvarno imam problem. Izaći se čas, izaći se čas. Napolje se čas. Ne, izaći. Molim, ne. Odmah, Bratavlić. Hvala vam, evo završavamo ovako. Hvala.